dobrodošli u trening centar fudbalera AEK-a. Tražimo jednog čovjeka, rođen je u Banja Luci, ali ga žuto-crni dio Atine doživljava kao svog sina. AEK u posljednjih ne znam koliko godina, ali dugi niz godina nije napravio ovoliko transfera kao ovaj prelazni rok. Najbitnije je što je svih 14 igrača što je došlo mogu konkurisati za prvi tim i prvu ekipu startnih 11. Tako da po meni je veoma dobra ekipa. Kaže, ne bi niko ulagao svoj novac svoje da dovodiš 14 igrača, da budiš sredina tabele, da nemaš ambicije da osvojiš prvenstvo ili kup. Kup je naravno druga opcija, ali ovdje ljudi žive za tu titulu i kad sam osvojio tu titulu, tek sam vidio koliko su ljudi srećni tu i koliko to njima znači. Ono, dok nisam osvojio, ima tu ono dragost i draža, sve to, ali kad smo prošli autobusom kroz taj kraj gdje su naši navijači Nea Filadelfija koji se zove, koji ćete poslije da vi poslijete opet, gdje na ulicama bilo 100.000 ljudi, ono, skupiti se nešto, ono, da svaku utakmicu daš svoj maksimum, da izgaraš na tom terenu, da opet da bih te ljude i te navijače usrećio. Generalno dobra atmosfera u ekipi. Jest. Odlično. Ja opet kažem, u svakoj ekipi imaš ono jednog, dva igrača koji buše, prave probleme. Prvi put, evo ja, kad sam ovo mi je četvrta godina i igrao sam, promijenio sam dosta klubova, nema ni jednog igrača da ni jedan problem pravi, ono, stvarno, to se era vrhunska. Ajde da te pitam malo za Vladana Milovića, kakav je tebi ostavio utisak kao trener? Pa, prije svega, jedan od rijetkih ljudi u fudbalu koji je stvarno jako dobar kao čovjek, što je meni najbitnije. Stvarno dobar stručnjak, nisu mu se poklopile neke stvari u klubu, ne znam iz kojeg razloga zašto. Opet kažem, dobar je stručnjak, to je pokazao u Crvenoj zvezdi. Nije mu išlo i, nažalost, može su da se rastanu. Kako to kad kažeš u fudbalu, rijetko je naći da je neko i dobar čovjek i dobar fudbaler? Pa je, osjetio to da je dosta? Došao nam se jako ovdje da mnogo ono, ružnih stvari nekako je bilo. Ono, i uvijek ono, hoće da sapliču ti igraš. Ja sam bio naprijed najbolji stoper odbrambeni igrač lige u mom klubu, evo ovdje većina su me pokušali da me sapletu i da ne daju neke stvari da se radi, tako da. Kako ti gledaš na to? Jel te povrijedi? Ne povređuje mene, ja gazim preko njih i idem dalje i opet sam najbolji igrač grčke lige odbrambeni, tako da malo sam jači od njih. Imao si karijeru zaista onako, eto, da krenemo samo od toga, ja uvijek se vraćam na to, ti si jedin banjalučki fudbaler koji igrao na svjetskom prvenstvu, međutim ono... I posljednji. To mora se da bilježi, ali Bosna nikad više nigdje neće otići, tako da, nažalost. Neće nikad više. Kako rade... Kaže Andreas iz AEK-a, koji je čovjek koji je zadužen za komunikaciju za medije u ovom klubu, je rekao da si ružno reći ne kupio, nego da su tebe navijači ovdje zavoljeli zbog toga što si srce, što si hrabar, što si rođeni pobjednik i što si bukvalno spontan, onakav kakav si i na terenu, takav si i van terenu. Jeste. Ne možeš da me kupiš, nema tih par način. Bilo nekakve stvari gdje se pokazao ko je kakav i... Ljudi to cijeni, pošto navijač AEK-a nije sad što ja igram u AEK-u, pa da ja sad njih kao hvalim navijači, to je nešto tako slično. Ali generalno, jedini navijači koji se razumiju u fudbalu su navijači AEK-a. I ne možeš da ih prevoriš, da ih kupiš, da ih mažeš i lažiš. To je sve kratkog daha. Oni baš se razumiju u fudbalu i opet kaže, nema laganja, nema prevari. Cijeni i poštuju Elmera. Cijeni i poštuju to. Država, možeš trenut, tu smo, pa čujemo se. Samo iščupaj to sa mene. Jer AEK svakodnevno treniraju u svom trening centru, zaista jednom modernom sportskom zdanju, udaljeno nekih pola sata vožnje od centra Glifade u kojoj smo
mi smješteni. Ovo je trening priprema za utakmicu sa Olimpijakosom, jedan od najvećih derbija grčkog prvenstva. AEK i ove sezone ima ambiciju da se umješta u borbu za šampionsku titulu. Ona sezona kada su je osvojili nakon 24 godine posta zaista u dijelu Atine, koji navija za AEK, je proslavljena burno. Stotine hiljada navijača su bili na ulicama Atine, tog žuto-crnog dijela Atine. Ono što treba reći zaista da Ognjen Vranješ, duša i srce ovog tima, pogotovo srce ovog tima, ovdje su nam sva vrata otvorena na pomen njegovog imena. Bueno, cuando lo conocí la primera vez que vine, me parecía medio loco, ¿no? Pero bueno, también ha cambiado un montón, ahora está más tranquilo, se ve que está mejor, ¿no? Bueno, creo que tiene una personalidad muy importante, ¿no? Se le ve que si yo fuera rival también le tendría mucho respeto sin conocerlo, ¿no? Porque él ya te impone. Y después que tiene calidad para hacer todo, ¿no? Por eso está acá y nos va a ayudar mucho. Βασικά είμαστε όλοι τυχεροί που τον έχουμε κοντά μας. Είναι ένα εξαιρετικό παιδί που πιστεύω ότι είναι και από τους καλύτερους στόπερ που έχουν περάσει ποτέ από την Ελλάδα. Τον αγαπάνε γιατί δίνει τα πάντα για την ομάδα όταν παίζει και αυτό είναι πολύ σπουδαίο για ένα ποδοσφαιριστή, να μπορεί να τα δώσει όλα. Fudbalski klub AEK duboko prožima sportsku istoriju ovog grada. 1924. klub je osnovan od strane izbjeglica koje su stigle iz Konstantinopolja u Atinu, a i dan danas su svi u AEK-u ponosni na to što svoje korijene vuku iz Konstantinopolja. Prvi predsjednik kluba bio je novinar Kostas Spanudisa. Prvu utakmicu Kitrino Mavri odigrali su protiv gradskog rivala Olimpijakusa. Taj prijateljski duel završen je rezultatom 2-2. Kroz dugu istoriju ovog kluba brojni igrači sa naših prostora su nosili žuto crni dres, dubok trag u AEK-u ostavio je Dušan Bajević, dok je zlatne stranice novije istorije kluba ispisao Ognjen Vranješ. Αστεία δεν μπορώ να πω. Ογκ είναι σοβαρό παιδί, ξέχωρα με το χιούμορ που έχει, έτσι. Πολλά περιστατικά είναι, ας πούμε, που μπορείς να θυμάσαι με τον Ογκ. Και βασικά, για μένα θυμάμαι τα τρία γκολ που έβαλε το hat-trick, ας πούμε, με την, δεν θυμάμαι ποια ομάδα, με τη Ξάνθη, ας πούμε, που έβαλε και τα, για μένα είναι αξεπέραστο αυτό. Και δεν θα ξεχάσω ποτέ, στην Πάνια Λούκα που πήγα, την παρέα όλη εκεί που γνώρισε τα παιδιά. Αυτό. Μπράτε όλοι. Bueno, gracioso no, porque él siempre era serio, ¿viste? Siempre, nunca se ríe. Pero después cuando entrenábamos antes te mataba. Y yo decía, ¿y ahora voy o no voy? Pues tenías miedo a que te lastime o algo, pero ahora está como más maduro. Se ve que estar tanto tiempo fuera y no volver acá le ha hecho bien y ahora está muy bien. O cosmos es aquí ni monadicos. Από τα βιώματα που είχε περάσει από τότε που ιδρύθηκε η ΑΕΚ. Βασικά η ΑΕΚ κατάγεται, είμαστε όλοι από την Κωνσταντινούπολη. Όπως έχουμε Πόντιος, κατάγομαι από εκεί, έτσι. Η ομάδα δημιουργήθηκε από αυτές τις μνήμες του παππού μου και όλων των παππούδων που φύγαν από εκεί και πέθαναν στις χαμένες πατρίδες, να πω. Και αυτή, γι' αυτό και η ομάδα αυτή είναι πάντα δεμένη και πάντα δυνατή.
Fisija, navijački klub osnovan 1989. godine. Tvrdo navijačko jezgro AEK-a. Televizijske ekipe nisu dobrodošle, ali su nama u oči utakmice sa Olimpijakosom ipak odškrinuli vrata. Ja e kene izea, ke izeës dhe besenë. A e kësimeni elinismos, a e kësimeni ortodoxia, a e kësimeni alitrotes patrides. Η ιστορία του Παρτίσια Κλάβ ξεκινάει το 1989. Μία παρέα παιδιών οι οποίοι είχαν αυτές τις ιδέες, αυτά τα ιδανικά, φανατικοί ΑΕΚΖΙΔΕΣ, σκληροπυρηνικοί οπαδοί της ΑΕΚ. Είναι ένας πολύ καλός παίκτης, δεν έπρεπε να φύγει από την ΑΕΚ, έπρεπε να μείνει στην ΑΕΚ. Αυτή πήρε το πρωτάθλημα, αγαπήθηκε από τον κόσμο. Δεν νομίζω ότι έφταιγε αυτός που έφυγε από την ΑΕΚ. Εν πάση περιπτώσει, καλώς ξαναγύρισε, καταθέτει ψυχή στο γήπεδο και τέτοιους παίχτες θέλουμε στην ΑΕΚ. Παρότι πολλές φορές ζημιώνει την ομάδα, μου αρέσει το ότι είναι εκπληκτικός, παθιασμένος και τα δίνει όλα. Μου αρέσει ο εκρηκτικός χαρακτήρας του, παρότι αυτό πολλές φορές επαγγελματικά δεν είναι σωστό. Θέλω να κερδίσει η ομάδα μου. Νιώθω το πάθος να με κυριεύει έντονα, ο παλμός, και θέλω να κερδίσει η ομάδα μου. Banja Lučani. Zvolite. Evo malo.
Pa nisam došao praznih rupa, ajde. E, hvala na poklonu. Šta ima, si dobro? Evo, malo vrat. Zapali, došli. Zapali, vas dočekamo kako treba, vrat. Andrej. O, dobar dan, kako ste? Bravo. Ovo je šef kuhinje. Jel? Da, jedna upoznata restorana. Šta je, na meniju? Restorana. Na meniju danas, argentinski lekangus i malo kobasica. Odličan izbor, odličan izbor. Svaka čast. Logi, ti dobro? Dobro, ja malo odmarao, posle utakmice. Posle utakmice. Dobra utakmica bio učin. Dobro. Rezultatski nije, rezultat. Dobro. Igrao sam keca na Mozartu, pravo da ti kažem. Ali, skecao keca. Ovaj, sad ću vratiti ga pojačam da osvajate titulu možda. Bilo je ono što smo pričali, jel, 5 deka, bukvalno. Ovaj, Ivi, on ko bolje otvori, onaj go na početku, vas je onako sigurno malo premetio. Jeste, jeste, jeste. Šta tako? Sreća ovaj put, prevala na njihovu stranu, ali potrudit ćemo sljedeću utakmicu. Mm-hmm. Uzvratimo ta tri boda. Dobro, ono što je, ovaj, opet možemo pričati o tome, opet ima šta je pozitivan bilans, ili tako sa Olimpijakosom, ostalo je sad pet pobjeda i tri poraza i dve nereše. Nije loše, nije malo. Goran nam pravi ovdje meso, došli malo, šta jedeš, kako je kuhinja? Pa kuhinja, ono, sport... Više voliš ovdje kući ili po restoranima malo? Pa vidi, kuhinja je sportska, kao i svi sportisti, kako se hrane, tako i ja. Ono, standardno meso, pasta, riba i salata i to je to. Ali ovaj, pretežno, pošto sam većinom vremena budem, onda se hranim po restoranima, jer ovaj, nisam baš neka stručna kuhar, tako da nešto ne znam da napravim kuhić, tako da mi je lakše odem u restoran. Da... Ti si vodio bitke sa najboljim napadačima svijeta, sigurno. Ovaj. Ne mogu sjetiti ime, igrao sam za mlade reprezentacije u Bosni i Hercegovini protiv Velsa u Sarajevu. I taj dečko mi je ostao nekako najveći utisak dojam. To je bila mlada reprezentacija, ali ne mogu sjetiti kako se zove taj igrač. E, dok sam protiv Belgije igrao, u toj utakmici sam čuvao De Bruyne, Carrasco, Hazard. I nisam se, više sam se, jezda sam ja bio tad mlad, sve to stoji, ali se više naplatio i nekako veći su mi utisak ostao taj igrač iz Velsa nego ova trojica. Pravio probleme, stvarno bio nezgodan, brzo. Jesi, jesi. I isto, dok kad smo igrali, to u Sarajevo kad smo igrali s Belgijom, Lukaku nije igrao, dok u Briselu kad smo igrali, čuo sam Lukaku isto ovaj, strašan igrač. Kako je grčko prvenstvo? Pa svi podcenjuju grčku ligu, ali grčka liga nije ni imala za podcenjenje. Ovo je prvi moj mandat kad sam došao tu, već ima upisano 6 bodova protiv Lamije, Larisi, kako tih klubova. Dok je ove godine sezone i oni su se bogam dobro pojačali, to je pokazao ovaj Volos, do nazad dva kola je bio na drugoj poziciji. Dok, ovaj, opravo se dosta grčko prvenstvo. Kako gledaš na taj život fudbalera i svega, pa sam da ono jedno izjavi rekao kako ovaj, bukvalno svi ganjaju, hoće da ganjaju iste stvari, da su kako svi preslikani jedan drugi. I dalje mislim da je to. Po i dolje, ja, dok sam živ, ja ću govoriti o istoj stvari. Ali, ovaj, kao sam tada rekao isti, u emisiji, ne znam gdje sam bio, iste djevojke, ista auta, isto oblačenje, isto ponašanje, sve isto. Ne kažem ja da ja neke stvari ni ja ne radim, sad ću ispasti, ja ne znam ni ja šta je, da nisam fudbaler. Ali generalno izbjegavam da se družim u privatnom životu sa fudbalerima. A kako gledaš ono što fudbalere bio glas, jel, da su površni, da ih ne zanimaju, da su puni sebe, da svašta nešto, da su arogantni? Mislim, ja ugla tebe nekog ko ne poznaje, možda bi pomislio to tako pa, nešto. Opet ja te znam dugo, znam da nisi, da se dolazi. Nešto je najveći problem generalno, ne samo kod fudbalera, ali to što su mi medijski mnogo eksponirani, pa ovaj, dolazi do izražaja to. Uh-huh. Jer većina, 95% fudbalera ti je došla iz neimaštine, iz bijede nekakve. I ovaj, jedan su napravili taj veliki ugovor, veliki novac su dobili i onda to teško se nositi sa tim stvarima. Jedan čovjek bukvalno poludi. Ne više, nema ni porodice, ni ničeg. Znači, opet gore taj novac okrene totalno razmišljanje u drugom nekom pravcu. I onda, naravno, ti svaki dan čitaš ono, ja kupio sat od 50.000 eura, kupio auto 200.000 eura, kupio, ne znam, ja na suprugu, stvar, to je ne suprugu, ne znaš, ali ako potroši, ne znam nekoliko para, znaš, to malo bode oči, to malo ljudima smeta, da naravno ljudi se daju za pravo da kažu fudbaleri su bahati, pretežno govori fudbaleri, dok drugi sportove ne spominju toliko, da, kao fudbalere. Ali opet kažem, mi smo fudbaleri, moram i sebe smađati, ja sam fudbaler, iako ja te stvari neke ne radim,
Ja nemam satnu čega ne nosim, ja sam imao sam 5 sata, sad sam podijelio, me ne treba jer to, ja ne živim od toga, mi to zanima u životu. Ali ti bilo, mislim, majd, kako je bilo mlad i od jednog stignu i novac, taj silan i to, kako se... Pa ponese, ne mogu ja reći da mene nije ponijelo isto, ja sam isto iz zanimaštine došao, nisam ja imao milione kamione koji što je bilo preživljavanje isto. Ja sam isto otišao, prvi transfer mu je bio u Crvenu zvezdu, iako tamo nešto nisam se baš proslavio kako treba, ni financijski, a ni igrački, mnogo i kasnije su plate, tada nije bilo klubu se kako treba. Ja sam otišao u Rusiju gdje je mnogo novca prolazio kroz ruke, znaš. I onda ja sam se hvatao, imao sam 21 godina, znaš, kad je doješao za nekoj cifre, dobijaš za utakmicu gdje normalan čovjek ne može za 3 godine, 4 zaradiš od jednog za jednu utakmicu. I onda malo znaš što čovjeka ponese i čovjek više ne gleda realnu sliku. Izgubiš. Pa ja znam šta sam ja sve radio, šta sam sve kupao. Glupost, ne sramota pričati, ono, gdje se sve bacali, trošili pare. Ali izgleda da mora čovjek da svaki sportista, gdje ću neći govorim sad, sam generalno fudbaler, da svaki sportista mora prođi kroz to. Ko nije, kažem, imao dok je odrastao. Jel sreće imat nekog svog u klubu da možeš da popričaš neki jezik? Pa iskreno, na početku, ono, sam bio to klinac, uvijek sam molio Bog i uvijek sam gledano, znaš, da li ima neko od naših trenera, igrača, da li je neko možda doktor, master tamo, da li su tu u klubu. Dok sad, kako sam sve stariji, sve više volim da nemam neko našeg. Jer sam baš sa našim ljudima imao loše iskustva po klubovima. Baš sam, ono, baš izbjegavam. Molim Boga da nema niko u našu klubu. Tako je vrijeme, nažalost, došlo. Ne bi nesu dole u Pirej, to tu ne ideš, ne, to je zabranjeno zvore. Pa rekli su mi, poručili su mi da mi je zabranjen ovaj dio, da onda idem, dolazim, tako da nema što kažu. Neđe, tražim djavla, a i nema šta da radim, no, tako osim te luke kad odijem neko ostrovo. I ono, tada da ono, stavim kačket na glavi i prošunjam se do nekog brodića i to je to. Znam da voliš da pecaš, jesi pecao ovdje oko Pirena? Jesam. Pecao sam, a sad sam izgledao malo da idem u lov, pa i ganjem ovdje gdje malo da se bacim na taj dio. Smo da je opušteno? Pa jes, to mi je ono kao da napunim materije malo. Pošto nemam nekako izdolnog ventila, u tom sam se pronašao. I stvarno me prije odgovaram i volim prirodu i svako slobodno vrijeme svoje pokušavam da iskoristim na lov i ribolov. Nekom to zvuči malo čudno, ja volim to, tako da neko da čita knjige, neko ide u kafić, ja volim da pecam i da lovim. Četiri godine boravka ovdje, kao što smo ranije pričali, ovo je jedini grad poslije moje fudbalske karijere koje već dugo godina traje, gdje bi mogao da nastavim svoj život je u Tini. Ko meni u mojem poslu najbitnije mi je da mi u klubu sve ima, gdje mi se tamo sve potaman, pa ostalo onda dolazi i grad. Što tiče Tine, odgovaram i ovdje najviše zbog moje porodice, što nisam daleko od kuće. Ljeti ima more ovdje, čerkica mi dolazi, uživa, najviše vremena provodim sa njom tu, tako da ovim tim mojim zrelim godinama stvarno Atina mi je došlo na kao da bih rekao kruna na moju karijeru. Je li bilo tokom karijere, prošao si i Rusiju i Tursku, bio si u Belgiji, je li ima negdje da ti nije baš sve onako odgovaralo? Pa iskreno mi se ružno reći, najveći klub u mojej karijeri je Anderlecht. I tamo, iskreno, tamo mi nije odgovaralo ni klima, ni ljudi kako funkcionišu, ništa mi tamo stvarno nije odgovaralo, tako i na kraju se to odrazilo i na fudbal tamo. Nisam se dugo zadržao, nisu bili neki momenti, što bi se reklo, fudbalski, ali opet kažem, nisam mogao da se priviknem da godišnje 300 dana pada kiša. Kad sam trebao da odlazim u Anderlecht, ljudi su mi govorili kao, pa se malo razmisli dobro da li treba da ideš tamo, da li će možda se privikneš na to gdje je non stop tmurno, kišovito opet kažem.
Ja sam sve mislio, ajde, reko, nije to baš toliko strašno kao što ljudi pričaju. Ali znaš, kad sam se u nekim momentima hvatao i razmišljao, pa da li je moguće da bi možda više mi odgovaralo da sam u zatvoru nego u Belgiji da živim tamo. Toliko je bilo depresivno da ne mogu vam rečima opišem kolika je tamo neka i tenzija i neljubazni ljudi. Ništa, stvarno, opet kažem, ništa mi nije odgovaralo. Ne znaju ljudi da ti su stvarno veliki rad. Pa znaš ako, ljudi imaju iskrenu sliku od meni, znaš, malo nešto pročite tamo po novinama, pa kontroli da ja i pijem i pušim, izlazim po diskotekama i ne znam nijaš šta se rad. To je bi daleko od mog života. Ja sam, evo, posljednje dvije godine, jedan put sam izašao grad. Nisam popio kao alkohola, ne pamtim, znači nije sad kao da se ja nešto pravdam tu, to je tako. Ja s 39 godine, evo, to je dokaz u AEK-u gdje sam jedini igrač koji ima 867 minuta u ekipi. Evo sad je plus i čerašnjih 90, tako da nije to slučajno. Nisam ja ni, nije me niko nikad u mojej karijeri ni gurao, ni plaćao za mene da igram, sve sam sam svojim radom izborio. Snovi su ti postali javom, mislim, znamo odakle smo iz Banja Luke, smo i pogotovo iz te takve sredine da dođeš na svjetsko prvenstvo, jedini si banjalski fudbaler koji igra na svjetsko. Pa znaš ako, ja sam što kažu rođen, da li reći u pogrešno vrijeme ili u dobrom, zavisi kako to, na koji način se gleda. Taj nemilosrdni rat me zakačio, bio sam mlad, ja i brat moj, brat i ja i majka smo ostali kući, otac je otišao na ratište, gdje smo sami bili, ono, bukvalno ti 3-4 godine koliko to trajalo. To se završilo 95. Ja sam 96. se otac me, kad je došao sa ratišta, upisao fudbal, fudbalski klub Borac. Iskreno ti kažem, bio sam klinac, nisam ja ni znao ni šta je svjetsko prvenstvo, ni šta je fudbal, ni nisam planirao ni da igram na gradskom stadionu u Borcu Banja Luke, kamo na brazilskom Marakani. Tako da to je sve krenulo nekim spontano i kako išlo s godinama, otac me i brate i mene savjetio kako šta da radimo, šta da ispravljamo. Ja mislim za sebe da sam tokom čitave karijere sam napredao, da nikad nisam imao pad u svojoj karijeri. I što misliš o novinarima? Pa nemam ja generalno nikako mišljenje o njima. Ja ne mogu ja krivim te ljudi, jer mislim ti si generalno spadaš u tu vrstu ljudi, da, tako da svako se bori na svoj način da zaradi taj komad hljeba, što bi se reklo. Tako da oni, novine moraju da žive od skandala i od priča. Tako da ja njih u jednu ruku i razumijem i nasuđujem. Njihovo je to pravo da pišu što žele, moje pravo da ja radim što želim. Sve što si pisali za mene, to je istina. Ne mogu ja reći da sam neku laž pisala o meni, kad sam ja to sve radio u životu, što sam sve napisali. Tako da ja nemam ljutnje sekunde prema medijima. Ovo je moj drugi ili treći možda intervju u karijeri mojoj. Volim ovaj klub, volim ovaj grad, odgovaraju mi ljudi. I onda nekad i kad mi ne ide, imam taj dodatni motiv i tih navijača i da dam još preko svojih mogućnosti. AEK je klub koji najviše volim, koji ću najviše voliti sigurno dok sam živio.